Pa dnes slušavme presudata. Sve dode kad ne dobijeme pismeno opravok na presudata, znači ko se vozdržime od komentari. Pa će vidime da gi proučime site pričini za donesuvanja na presudata. Da li može bi očekovavte Boka bit na visini na kaznu 16 i 18 godine zatvora? Pa kaznata je vo ramki na zakonski predvidenata kazna, tako da znači to je odluka na sudu. Ali smetate da ka site fakti su pravilno ocenjeni? Fakti da pravilno su ocenjeni, da.